koji se otvara danas, traje se do 9. novembra, a nalazi se kod Hale Pioni, radi se o internacionalnom cirkusu Korona. Predstave su od 17 i od 19 časova i kažu ovde cirkus se greje. Da. Nema smrzavanja, sve što se kaže potaman, prvi put kod nas, tigar, jaguar, lav, medvedi i tako dalje, dakle 5 puta po dve ulaznice, 064, 815, 11, 33. A, takođe, cirkus, delimo lepotu, cirkus je lepota ovog jutra. Dakle, u novom broju, vikend detoks kože, takođe, ona je žena od stila, kože na stila. Dakle, ukoliko sledite ove savete, postaćete definitivno žena od stila. Samo se pratite, pa ne razume se baš toliko, ali evo, baš se trudim. Jer ćete ove jeseni nositi jedan od top komada. Dakle, ako izaberete top komad, bit ćete žena od stila. Real Life, moj partner, ima 500. Šta je zdeva žena od stila da ima? Pa nije valjda samo komad odeća? Pa neki dobar parfem ili izgleda kao Terry Hatcher, tako nešto. Dobro, nije važno. Dakle, delimo lepotim zdravlji, pozovite 064, 815, 11, 33. Dakle, puno savjeta za lepotu i da izgledate ne samo lepo, već da budete pre svega zdravi, kažu u zdravi